Ja imam toliko treme kad govorim srpski, to nije normalno. Ok. Da počnemo. Ja sam došla u Ameriku sa 7 godina. Sad trebalo da počnemo školu. Kakav je to haos bio, ljudi? Mi smo došli aprila meseca, pošto smo bili dobri đaci, nama su priznali celu godinu i nismo morali da ponavljamo godinu kad smo došli ovde. Tako da sam ja počela odmah 2. razred, moj brat je počeo tad u 8. razred da ide. Kad smo krenuli u školu imali smo 2 ili 3 časa engleskog dnevno i matematiku, pošto drugo ništa nismo razumjeli, niti istoriju, niti hemiju. Ja sam samo matematiku znala i 2 ili 3 časa engleskog dnevno sam imala. Prvi dan, kad smo trebali da krenemo u školu, jedan čovjek je došao po nas, kombijem. Ja ne znam ni ko je taj čovjek, ni gde su ga mojih našli. Čuli su ima neki Srbin i njegova ćerka ili unuka ili ko zna šta ide u tu školu da tvoje djeca treba da idu. I taj čovjek je došao po nas prvi dan da nas odvede u školu, da znamo gde je. Bilo je blizu možda 10 minuta od kuće pešaka, ali mi nismo ni znali ni gde je, ni šta, ni kako, ništa. Još engleski nismo znali. I gde smo stanovali bili su naši ljudi, oni su nam pomogli da se upišemo u školu i sve to. Taj prvi dan kad je došao, taj čovjek došao po nas kombijem i njegova ćerka ili unuka, stvarno ne znam, devojčica mala je bila, malo starija od mene, ali mlađa od moga brata, to se sećam. I ona nas odvela u školu i sećam se, imala sam neke papire što sam držala i jednu duksericu ten ili svetlo brown sa kapuljačom, a sećam se da je bilo mnogo vruće taj dan. I mama me naterala da obučem tu duksericu za svaki slučaj ako mi ne bude hladno, ono 100 stepeni napolje. Devojčica mi je rekla da stanem u red. Bilo je broj učionice napisano i ti tu treba u red da staneš i onda kad zvoni zvon u 9 ili kad je već bilo, dođe nastavnik po tebe ili učitelj i onda te odvede tvoju učionicu gde treba da budeš. I ona je meni rekla stoji tu, stani i doći će nastavnik po tebe. Super, ništa, nisam mrnula, deca sva trče, igraju se, znači oni samo bacili torbe i otišla deca da se igraju, a meni je, ja se sećam, htjela sam da se onesvestim, bilo mi je muka, bilo mi je teško, ne znam ni ko sam, ni gde sam, ni šta sam, imala sam 7 godina, znači panika me hvata nenormalno, a moj brata je odvela tamo, oni su imali posebnu zgradu, manja zgrada, manja škola, ali to je odelenje bilo samo za 7. i za 8. razred. To se ovdje zove middle school. Ovdje kao srednja škola, middle school. I tako da brata odveli, ja sama i stojim i čekam. I od jednog trenutka sećam se da onako pogledala sam dole moju duksericu i baš pomislila sam, jeo meni baš vruće. I pogledala sam ovako gore u sunce, kako je opeklo i odjednom mrak. Onesvestila sam se. Budim se, ja ležim na one torbe na podu, svi se skupili oko mene, nešto mi pričaju, ja nemam pojma šta mi priča, još kad se onesvestiš ti ne pamtiš šta je bilo, ne sjećam se ja gde sam stajala dok se malo prosvestim i vidim ja ležim na torbe, neka žena mi nešto priča, ja kad sam počela da plačem, znači nisam mogla da se zaustavim da plačem, a još ne znam engleski, ne mogu ništa da im kažem, oni me nešto pitaju, ja ne znam da je odgovorim, to je bilo haos. Odveli mene u tu kancelariju neku i sećam se, pitali su me ako hoću, to je neverovatno kako se sada sećam i sad razumem šta su me pitali. Tad nisam znala ništa, ali to nikad nema da zaboravim. Pitali su me ako hoću sok, ja sam rekla ne. I to nisam razumela, nego oni mi nešto pričaju, ja samo ovako glavom. Znači ništa nisam znala. I onda me pitali ako hoću mleko i ja sam na to valjda rekla da. To se ne sjećam za mleko, znam da su rekli juice i ja sam samo ovako rekla neću, znači neću ništa i onda za mleko sam rekla da ili klimnula glavom i oni mi donijeli, sećam se, mali tetrapak čokoladno mleko i to sam pila. I posle, ne znam, zvali su valjda nekog, te žene gde smo mi stanovali, ona je bila kao kontakt za ako se nešto loše deci ili tako nešto i oni su pričali engleski tako da njihov broj smo dali i ja mislim da su tu ženu zvali ili roditelji, ja stvarno ne znam šta je bilo, niti sam ništa razumela, samo su me poslali, u stvari samo su me posle odveli u učionicu gde sam trebala da budem i ja znam ušla sam i ona sva deca me gledaju, ja bleda ili žuta, ko zna koja sam boja bila, prebledela sam skroz verovatno.
i uveli mene u učionicu. I nastavnik mi nešto rekao, učitelj mi nešto rekao, ja sam samo pogledala, video čovjek da ja ne znam, da sam se uplašila i ništa, tu sam ostala da sedim ceo dan. Ja ničega se više ne sjećam od kad sam ušla u učionicu, znam gde sam sela, znam tačno gde sam sedela u tu učionicu i to je bilo to. Posle toga se ništa ne sjećam. Na kraju školskog dana kad je mama trebala da dođe po nas, toga se sjećam. Ja izlazim iz škole, 100.000 deca mi se čini, pošto su ovde ogromne škole. Ja sam dete sa sela. Ja kad sam bila u prvi razred u Veliko Ponjice, u selo, to su imala možda 50 đaka. A od prvi do četvrti razred su bili nas 20. 20, that's it. I onda kad sam došla ovde i onda ima 1000 đaka u jednu školu, to je bilo strašno, ali stvarno strašno. I ništa, izlazim ja iz škole, 1100 đaka oko mene, mene hvata panika opet kako ću da nađem mamu, kako ću da nađem brata, ja ne znam gde mi je brat, nisam ga videla ceo dan, znači panika, ali nije normalno. I ja idem samo do ograde i plačem, znači suze teku i ja opet prebledela, toliko mi je bilo strah, to nije bilo normalno. A mislim, dete sa 7 godina, šta sam znala, još ni da, ni ne, nisam znala da kažem, ni dobro, ni kako se zovem, ništa nisam znala. I uplašena skroz idem ja ka ogradi i da nađem brata ili mamu ili bilo kog. A mama u to vreme, ona nije znala na koji izlaz mi izlazimo i nije znala da ja sam u jednu zgradu, a brat u drugu i onda oko celu školu je 10 puta obišla samo da nas nađe. I to uvek mama kad priša kaže ja tražim svoje decu. Maja ide i plače, suze liju, znači plače dete, ne može da se zaustavi. I onda brat došao i on sav prebledao, samo što on 8. razred pa nije plakao, malo se uzdržao. Ja sam bila katastrofa, to nije mogao niko da me sustavi, ja sam toliko plakala taj ceo dan. I tako mi je prošao prvi dan. Posle toga ne sjećam se baš puno, znam da smo nastavili da učimo engleski puno, 2-3 časa dnevno, prošli smo te godine, pustili su nas da prođemo, ja 2. razred, Miša 8. I tako onda smo nastavili ovde i to je to. I što se ovde kaže, the rest is history. I to je bio prvi dan osnovne škole ovde 2. razred u Ameriku kad sam počela. Hvala vam puno što ste gledali ovaj moj video i moju priču, što ste slušali. Ako vam se sviđa, molim vas ostavite komentar i ako imate neka pitanja, slobodno pitajte. Mogu naravno češće ovakve klipove da pravim i imamo mi dosta priča kakav je život ovde i kako je bilo, pogotovo na početku. Bilo je strašno i zanimljivo i sada kad vratim malo film i kad pomislim na to, nije toliko strašno, ali možete zamisliti kako je bilo sa 7 godina. To je sve za sad. Pratite nas na Instagramu, ostavite komentare, lajkujte video i budite subscriber. Ćao!